ja tebe zovem samo da uredim taj čale. Ajde, ne lupaj, stvarno. Ona je to shvatila pogrešno. Šta je? Ćao svima, dobrodošli svi nazad na moj kanal. Ja sam Nayan i ovdje sam s jednim challenge-om. Nisam, ne radim često challenge na ovom kanalu, pa ali sam sad odlučio da radim jedan jako dobar koji će uključiti i nekoliko drugih youtubera, sad zavisi kad ja pogrešim. Uglavnom, ove challenge ste mi vi tražili. Ja sam kucao na Google da vidim šta je to. Zove se The Alphabet Challenge. Ja sam ukucao The Alphabet Challenge i na Urban Dictionary mi je izašlo nešto što ako želite pročitati, pogledajte sami, pošto ne želim to da izgovaram u ovom videu. I onda sam našao video neke devojke i odgledao. Uglavnom, to je challenge gdje imam alfabet vamo kod sebe i gledam ga. I sad, nazovem na telefon nekoga. To će u ovom slučaju biti neko od youtubera. I idem redom alfabet. Svaka rečenica ili svaka reč koju kažem moram, znači prvo moram na primjer da kažem alo. I onda moram da kažem sljedeće nešto što će biti na B. Znači može bude ili rečenica ili reč, znači uglavnom samo mora da ide tim redosledom i kada dođem do slova da se izgubim, više ne znam što da kažem, tu sam ja izgubio i onda zovem drugu osobu i drugoj osobi krećem od tog slova pa idem sve do kraja. Ne znam koliko ću upaliti ovo prvo, zato što sam se dogovorio da to, mislim, rekao sam Niki da ću da nazovem za 10 minuta, pošto smo se malo pre dopisivali, ona mi prva sad pala na pamet da to uradim i ona meni rekla zovi, ali zovi na kameru, jer mrzim pričat prek telefona. Tako da ja se nadam da ona neće provaliti po mojim facama i po svemu tome. Znači moš. Nemo pojačno čujete. Imam jako veliku tremu, hoće jako loše da budu. Bore, šta radiš? Ležim. Ej, ček sekundu, jeste mi sad to ukasili klimu? Curo, kako ti živiš bez klime, alo? Pa imam joj. Dobra, dobra. E, šta radiš ti? Šta radim? Ležim i gola sam. Fakat si gola, a ja pričam sa tobom. Gola, gola, kako ide ona pesma gola, zaboravio sam kako ide. Gola, gola, na. Aha, zaboravio sam. Ja bih htjela biti ta majica na tebi, da te imam, da si moj, da me nosiš na sebi, ja bih htjela biti ta... Nisam mislio na tu pesmu uopšte. Ozbiljno. I ja imam nešto da ti kažem. Znači, ako me sad prenkaš ili nešto, gen gola. Lupaš, lupaš, ne prankam te uopšte. Dobro, reći, slušam te. Ja. Reci. O čem se radi? Jesi ti normalna? Ne znam. Ne, ja se sad možda ponašam čudno, ali nisam, mislim, znaš da nisam inače čuden. Ha, ne mogu sad slušati, znači, tako me sad ovo zajebalo, alo. Ja snimam Alphabet Challenge. Znaš za to? Alphabet Challenge. Sad? Da, znači, ja ne znam da li ti znaš šta je to i sad me je zajebalo zato što sam shvatio da vamo ima ku, a ja ne mogu da kažem srpsku reč na ku, neku tebi, znači ja tebi svaku rečenicu moram da počnem slovom alfabeta, zato se ovako čutno i ponašam, zato što ne mogu zajebano jako. Čekaj, šta? Slušaj. Ja tebe zovem samo da uredim taj čale. Ajde, ne lupaj, stvarno. Ona je to shvatila pogrešno. Šta je? A. A, šta radiš ti? A. Fuj, šta je to? A, proteza. A, dobro. Pa znaš kako, ono... Nije, dobro, znaš kako, ti si mi bila vamo prva žrtva, sad moram da nađem drugu, ali bukvalno ću pređem na Azbuku, pošto ne mogu. Ti mi to snimao? Da, brate, ovo je kamera ovdje. Što? Pa ja ti kažem, snimam. Čekaj, ne, šta, isto ubiću, okej, osveta, osveta,
Šta hoćeš da me imitiraš sad možda? Pa nisam, nisam, pa nevjerojatni ću. Dobro, važi, ajde onda čujemo se, ode sad da nađem drugu žrtvu. Ne, zove Vanju. Velić? E, viš da mogla sam. Hvala na ideji. Ajde, čujemo se. Vidimo se, čao, puta. To je bila Nika, ja sam se preznojio koliko je ovo bilo čudno. Zovem Vanju. Brati, gde si, šta radiš? Curo, nisam pijan, ne lupaj. Dobro. Drugarice, šta ima kod tebe? Nema ništa, šta me držiš na speakerphone? Pa jebi ga, zato što snimam video, malo si me sjebala, odmah sad. A dobro, znaš kako, jedi govna, mislio sam da si malo gluplja. Šalim se, Vanja, jel uživaš na moru? Šta snimate? Ne snimamo Anastazi, ja snimam ja sam, Alphabet Challenge, ne znam da li si čula za to. Šta snimaš? Alphabet Challenge, da li si čula za to? Šta radim? Ku, došla sam do ku i nisam mogao dalje da nastavim, pošto sam shvatio, nema srpska reč na ku. Ima. Šalim se. Jo, bože, znaš kako mi je vrućina, bukva, jako sam se preznojio, zato što mi je ovo jako zanimljivo da radim. Hajde, pozdravi veliki pozdrav za svoje fanove. Evo, čuli ste svi. Hvala ti, Vanja, što si učestvovala bukvalno do slova F i to je to. Crkni, hajde. Zovem Ružu, sad ćemo imati. A jako imam tremu za ovo, zato što je jako teško. Halo, brat, šta ima? Ništa, evo, bukvalno. A, vidim, govna, bukvalno, gde si ti, šta radiš? Ja, evo, mi kod kuće, kada ti kažem, srve, dolazi Marija nešto do mene, ali generalno ništa specijalno, bila na masaži i tako. Opa, super, pa, ne znam, znači, bukvalno ne mogu, ubiće se, još nijednom nisam uspela, znači, ja sad snimam video i pokušavam... Moj solo, da. Aha, pozdrav za pratioce Nenada Ulemeka, ko se sa Ružom uhvati, ne završi ovaj. Dobro, tako da Nenad se ispalio. Aha, bukvalno, znači malo pre kad sam zvao Vanju mi je rekla, a što si ti mene uključio na speakerphone, bukvalno me Libuže provajila, očekivao sam da će ona bar malo ono da se sjebe. Ali nisam uspela ni nju. A dobro, ono, aj hvala, srećna sam privatnim i to sve, ono, aj čas. Ljudi, ne mogu, ovo je mene jako zbunilo, ovo je jako teško, ja ne mogu više, znači, vidimo se u sljedećem videu, ja se nadam da se ovaj svideo vama svima, ako vam se svideo, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal i da, sad će dobije shoutout osoba iz videa koji još nije izašao, ali zato ću joj gledam iz ovog drugog videa koji je izašao danas. Veliki pozdrav za sve vas, a posebno za Nađu Grujić koja je komentarisala sa hashtagom, na nju sam ovog puta naleteo, tako da hvala vam svima koji i dalje radite to, znači za shoutout pišete komentar sa hashtagom crazykids. I da, vidimo se u sljedećem videu, ćao!